smo u sportsku infrastrukturu u proteklih nekoliko godina uložili više miliona eura. Otvoreni plivački bazen će se sagraditi u toku sledeće godine, pre toga zatvoreni plivački bazen, sportska hala. Kupili smo čitav ovaj kompleks, uradili mnogo mini pitch terena, rekonstruisali sportske sale, izradili mnogo sportskih terena u mesnim zajednicama i na kraju kraja, ono što je najbitnije, ponovit ću, postali smo kao grad vlasnik čitavog ovog kompleksa, što nije bilo jednostavno. Sad ćemo, Bože zdravlja, krajem ovog meseca kupiti hotel stadion sa pripadajućim parkingom i na kraju zaokružiti čitav ovaj prostor. Tako da sređivanje samog stadiona nije bilo u prioritetu, bilo je prioritetnijih stvari, ali naravno da u planu nekom narednom periodu sigurno treba da u agendi stavimo i sređivanje stadiona, rekonstrukciju stadiona. Neke stadione u državi radi ministarstvo preko Kancelarije za javnih ulaganja, radi preko republičkog budžeta, vidjet ćemo da li možemo mi da stavimo naš stadion na listi prioriteta države, da ne dajemo naš novac i na tomu ćemo raditi u narednom periodu. Ono što je glavno je da je stadion koliko toliko pristojan, da je teren još uvijek dobar i naravno da nikada nemate toliko novca da možete da sredite sve što je potrebno u jednom gradu. Ne samo u gradu, u kući jednoj ne možete da sredite sve što je potrebno, a kamoli u gradu.